najbolji je bio kada je šesti bio, više nisam imala. A nisam osjetila što je, samo nešto me lupi u glavu. I trgo se ja ne znam, probudim se posle, kao sva u krvi. U meni na ovu nordru ide krv, ide i na ovo uho, curi. Dađem ovaj život, Boga me to, nigdje nikoga, Boga me, ne znam zašto divim onaj vi, ne znam. Boga me ne znam zašto živim, nisam more umrijeti, nisam more ovako živiti, ne mere. Gledaj ko će ti doneti flašicu vode, ko će ti doneti koru hljeba. Boga me to. Nedavno smo dobili poziv da posjetimo Begzu Mujkić-Pašić, koja stanuje u centru Banovića. Naime, ova starica porijeklom iz Srebrenice je na postelji više od godinu dana. Nepomično leži na krevetu i neophodna joj njega 24 sata. Kako mi reče, imala je 6 moždanih udara, preživjela je tešku leukemiju, čak se probudila iz kliničke smrti. Kaže, teško joj je živjeti samoj, željna je razgovora, a ponajviše potrebna joj je tuđa pomoć, obzirom da nema nikoga. Ističe da su joj potrebna invalidska kolica, ali kako bi ista koristila, neophodna je pomoć. Tužan prizor sam zatekao. Gospođa koja joj pomaže ujutro i navečer zbog svojih obaveza nije u mogućnosti boraviti sa Begzom više od 1 sata. Prije nekoliko vremena bila je veoma zdrava žena. 99. godine je obavila hadž, a danas je ono što upravo gledate u ovim kadrovima. Ima li bujruma? Ja kontam, rekao, da li je neko zaključao? Ma nikad nije sine zaključao. Begzo, selam, kako si? Evo kako, baš sa konom, nije kona i Sarajeva rodica. Si mi dobro? Sada bi će bolje. Pa šta je bilo, Begzo? Joj, ima priča stotinu, sine. Šta je? Zašto si prikovana za krevedena? Malo ispričaj. Šta sam bolovala, ne mogu vam kazati, imaju opusnice, bolovala, operisala tumor na mozgu. Dobro. Jednom pa još jednom, pa onda pošla da zaslijepim, pa snimile me, kaže, moraju izvaditi hipofizu, znate vi šta je hipofiza? Izvukli kroz nos hipofizu, Boga mi. I onda ustala na noge, borim, hodam. I onda potrafi me infarkt. I 2 infarkta preživim, Boga mi ne lažem, istinu govorim. Eto. I onda bila sam utrk u bolnici radi infarkta. Onda guši, bolovi ovde, bolovi. I konzul ljekara se sastavi, prebace me u Sarajevo. Onda da mi udare, da mi rade taj nekakav kateter. Mm-hmm. I onda, šta ću, bacamo intenzivno njegu. I onda svako jutro dogovaraju se ni za pritisak, ne smije mi vaditi, praviti taj kateter, da ne stave onaj, kako se kaže, onaj,
Bypass, jeste. Dogovorite, ja ne smijem, odbijam svako jutro. Dođe, nešto se dogovoriše. Kad dođe doktorica, nosi neću veliku, baci s mene ćebe, neću ric, kroz malo, na kolice i ajde tamo gdje se to rodi. Boga mi, rodili, sve sam čula. Kad su prosjecali ovdje neke žice, onda uvratovali inekciju i pala u komu i više ništa ne znam, Boga mi. Onda to je već bila klinička smrt. I onda prebacili me u mrtvašnicu. 6 sata sam bila u mrtvašnici. I onda ne znam ni šta, meni zima, drtim. Ne mogu da izvadim ruke iz onoga, stegli me. Ja čupaj, bup, dole, pa nem. Kad onaj dežurni mrtvačni totali vataj pobjegu, rekao živi se probudio, onaj mrtvi se probudio. Boga mi. I onda svi došli, novinari, ljekari. Pitaj što sam, nisam ništa vila, ne mogu lagati, samo sam zaspala. I zima me probudila, Boga meta, i prebace me gori u šok, uključe aparate i eto, ostala sam do tada živa i opet se borim, hodam, nisam ja ovdje živjela. Nisi, ali? Ja sam bila udata u Srebrenicu. Aha. I onda padom Srebrenica ovdje sam došla. I onda u šoku bila i oporavila se i opet prebace u intenzivnu njegu i eto, ne znam li kome dovuku, dovuču me ovdje i opet se podignem da hodam, budem dobro i opet nesreća, udari me moždani, pa jedan, pa drugi, pa treći, pa 6 preživjela moždani. 6 moždani si preživjela? Imam sve otpusnice, Boga me to. Evo sve otpusnice. To Boga mi bila sam dobra. A najbolje je bio kada je 6 bio. Više nisam imala. Nisam osjetila što je. Samo nešto me lupi u glavu. I trgo se joj ne znam. Probudim se posle. Kad sva u krvi. U mene na ovu nordlu ide krv. Ide na ovu uho curi. Još sam mogla govoriti. I zovnem hitnu i oni dođu i odvuču me u bolnicu, Boga me to, neću ništa lagati. Ovo svijet gleda, ne mogu lagati. Šta ću onda? Ne znam. Dođem, oporavim se i dobro budem. Onda potrafi me leukemija. I ne znam šta ću. Odem ljekaru, doktorica kaže, hitno za bolnicu, ja puno po bolnicama, ja se bojim bolnice, ja ispužem pred vrata, najde taksi, ja u taksi pobjegnem kući i pensam za stepence, dođem tu i legne, ne mogu dalje, Boga me to. Kad neko kuca, kad ona je došla, onaj sa sanitetom nosi u ruci knjižicu i uputnicu i onaj putni nalog. Kaže, doktorca je rekla, moraš odmah za Tuzlu, poslala mene, ja ću te vući. Neću u bolnicu, neću, mrzim bolnicu, ko stano u bolnice. Neću u bolnicu, eto, pa šta će kumne, pa neka umeš, da ćem ovaj život, Boga me to. Nikdje nikoga, Boga mi, ne znam zašto divim onaj vi, ne znam, Boga mi ne znam zašto živim, nisam mora umrijeti, nisam mora ovako živjeti, ne mere. Gledaj ko će ti donijeti flašicu vode, ko će ti donijeti koru hljeba, Boga me to. I onda poslije šta ću, legnem ja za vrata, kad neko kucka na vrata, ja se podignem i otvorim vrata. Kad 2 policajca, visoki do zemlje. Kaže, nas doktor se zvala dežurnoga, moraš u bolnicu, prinudno privođenje, to nije naše, ali eto, dežurni je rekao,
Neću u bolnicu, pa Saša, ako umreš, pa neka umrem. Imaš i dva ključa, imam. Kaže, ako umreš da se ne obija ova vrata, ma nek se obije sve, a kad umrem, moje oči ne vide, Boga mi. I tako prođe, jedan komšija nađe, naiđe, šta je? Tako da vidi ko ona bolan, žuta i blijeda ide, ja kožim, Boga mi ne dolažim. Jedi, reko, ko se pošao, šta ti je briga? I onda nekako, Boga mi ne odaše. Kada dopužem do kuhinje i legnem, onda je na onu seću. Valjda krvi nema, pa mamu komu. Padnem posto, šta ću prenoćim, šta ću sad, moram zvati da idem u bolnicu, moram. Onda bio mi uvijek na stol telefon. Ja dokučim telefon i zovem. Hoću u bolnicu, ne mogu ovako živjeti, nema ko da me gleda, nema ništa, nema nikoga. Boga mi dođe sanitet, jedna sestra, i svedu me dole pred dom zdravlja. I imam uput njima sve, onda oni viču, sretno Begzo, sretno, sretno. Šta ću valjda ići, Boga me to. I to vukamo u bolnicu i... Jer ti ostala sam živa, presade mi onaj koštanu srž i uspjelo. I od tada nisam dobro, Boga me od tada, da li je to, ne znam. Onda šta ću, otpuste me kući, platim jednu mlada, jednu da mu niru, ne mogu ja pripremati ništa. Pripremala mi sve i ovo, ono, ja se podignem na noge. Eto, počnem hodati i sve. Kao što ću sada, pođem preko iz kuhinje u sobu, padnem na sed hodnika, nisam zašta zapira, ni ništa, nisam uzela ni za šteku. Padnem, ja čujem tap da se slomi. Šta ću sad, zima, nema neko pokrite. Onda, ne znam, telefon u ruci, ne znam otkud mi, ko ne znam, niko sam ni šta sam. Telefon u ruci, koga ću zovnem, ko onu dole Kanifu i njezinog muža Mehu. Oni me pokrite, dođeš oni Bogam odmah. I onda ne mogu ovako da me vuču, odlomit će se ovo. Potvrće će me ispred me vuci, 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 da vukoše me posto. I potvrće jastuke, evo iste. Potriše jastuke i kaže Hanifa kako bi bilo da ti malo luka natučemo i privijemo. Ne znam smije li. Pa reko ne znam da li se smijem. Boga mi reko Hanifa, ovo je sve slomljeno. Ovako noga tamo, tam drče, vamo, tamo, vamo. Šta ću, bolovi, bolovi. I ja se fatam gore za onaj stolnjak u kuhinji. Sve svučem na sebe. Onda šta ću, zovnem hitnu, 11, dođe čovjek sa sanitetom. Eko, nema šanse da to ja snese, ne mogu te na leđima snijeti. Ti si sve slomila. Šta ću sada, kad doću 6 sati, Boga mi, ja, kaže šta sad, ne znam, maš kakav peškir, ako imam, bili negdje složeni tamo. On ufati peškir, žuti je baš ovo isti. Pokvasi smota me ovuda, noga otekla voliko. Šta ću sad? Imaš parec tamo li imam, nisam pila. Imam gdje u onoj latici negdje. I popijem, kad dva, ne smijem dva, ja popijem jedan. I eto šta ću kad, Boga mi tarno u 6 sati dođe. Ne mere sam, ne mere, ne mere. Koji si ti tim, reko tim 3. Oto zovno ne vatrogasca, Boga mi dođeše trojica i onaj šofer saniteta i ne mogu da me podignu. Noga voliko se odvoji, kad mi desu podignu, noga se voliko odvoji. I šta ću, dole komšija jedan dođe, ovako ćete, nemojte ženu mučiti. On kaže, jedan uzmite za slabu nogu, a jedan je, kaže, za ramena, pa tako stavite je u onu, kako se kaže, nema stola sam sa...
Pokretni krevet, jel to? Jeste. Mm. I staviše me i ajde kuću, dole u dom zdravlja, bio na doktor Hasanović. Zahvaljujem njemu, gdje god bio, da bude zdrav i živ, sve da mu se ostvari što na svijetu poželio. Staviše me i odvukaše me u dom zdravlja. On, ja mislim, će samo slikati. On pipnu, kaže, Bekzo, ti moraš zatuzu, ovo je sve slomljeno. Ajde, šta ću, valjda ići. Dadem jednu inekciju za bolove. Ajde, Tuzla, ona je sanite, samo i. Dođe pred onaj ortopediju. I onda šta će, utovarišem, ono, kolica, ono, što se na njima leži. I uslikaše, na doktor kaže, Beg, zapristaješ i za operaciju. Ako operišeš, prodat ćeš ikad, ako ne operišeš, neće nikad, dete ne proda. Reko, pristajem, šta ću? Kaže, hoćeš hoće ti ko potpisat? Reko, nemam ja nikoga. Uguli ja, kaže, moraš. Ja potpišem. Kaže, imaš pare za platiti, moraš 800 maraka, imam, a taj dan bila penzija, imam, bilo u tašu, nisam i ni vadila. Imam, rekao, ako nemaš, mori na veresiju. Dobro, potpišem i onda krevet ukoši i napravi sprat i sve uradiše, kad nema krvi ni kapi. Ja sad ne krvara, rekao, nisam Bogom niglom se ubola. Nemam nikoga, okolo ću krvariti. Kaj ne mereš se operisati, za 7 dana moraš krv, kaže, primati. Šta ću valjda trpiti? Uzešem onaj krvnu sliku, uzešem onaj, kako se zove, ono, da mogu, sturla sam se. Kako se zove, ono, zamucala sam. I mogu mi odvukoše me na drugi sprat, uključuje mi krv, 7 dana, 7 kesa primila. I 7. dan, jedna kesa ostala, 7. dan na operaciju. Boga mi, koliko trajao, nisam gledala. I operišem se, i onda, mene je strah, koliko sam gledala, džemru. Ženo, zastati paravani bijeli, tu me staviše i ona čutim šta ću ništa. Uključam infuzija, kad sestra sjedi niže mene, ona to čuva. Kaže, Beg, za telefon za tebe, ko će me sad zvati? Kad jedna rodica ima utozle, možda je znate Fatima. Radi u bolnici ili? Ma onako stani kod... One željezničke. Kad Fatima? Upala, kako si Begzo? Fatima, nikako, Boga me to. Proživila se operaciju, jer ja sam... Neću ništa priča, ja sam jedna traji narkoza. Kako si Begzo? Mato, bit će dobro, kaže, operisana se, jesam. Proživila se operaciju, jesam. Sve govorim po istini. Sad ću sada, odukošem, ozbološim se ja onoga paravana, ko umrlo je preko 150, se ležala u šoku, hitnoj, kad sam glavu peristala, kad sam imala moždane, kad sam infarkt imala, sve to bilo. Šta ću sada, nemam pijame, nemam ništa. Onda digošem opet na ono isto mjesto. Kada dolazi onaj što čuva portir, nosi kesu, kaže, ko je Mujkić, pašiš Beza, rekao, ja sam. Evo ti šalje neka Klempić Fatima, kada je ta rodica poslala mi 2 pidžame. Onda šta još vlažni maramica, eto tako bilo. Nemam sine nigdje nikoga, samo Boga, pa i on me zaboravio, Boga me to. Istinu govorim, eto, i šta ću sada, nose me kući, nemam nikoga. Šta ću sada, zovem onog, mi me čuvo, zovem onoga, reće niko, ti ne znam kako se zoveš, neće niko.
taču, kada jedna gora više mene, hoće ona mene, 7 dana me čuvala i našla drugu, Fadila se zove. I Fadila me čuvala 3 mjeseca, samo se mi je ova, jedno naviknem, druga, Boga me to. Tako. I sve tako u krug? Sve tako u kruga. A kako reče, ko sad brine o tebi? Pa ti ima jedna žena, ali eto, brine se pola sata ujutru, sat uveče i eto, tako se brine sama uvijek. Ali reci mi, šta ostatak vremena kada ona ovdje sama si non stop? Sama, Boga me, eto, ona upali svjetlo kad pođe i tako ležim, eto, na leđima i tako, Boga me, eto. I tako, plaćam nju 650 i eto, Boga, ma narod, vi se zašto je plaćaš, pa znači, moram neko dati flašu vode i koru hljeba, eno, ostavi mi, eno, to su otpusnica, ostavi mi paštetu i flašu vode i eto, tako, moram preživiti, Boga. Pa čekaj, može li ti biti ova flašica vode dok ona dođe? Pa mora biti, ota jedna i ova druga. Buka. Ovo je ti čaj neki, jel? Ja, čaj pravi kunica i majkina dušica. Eto, tako. Koliko reče da ležiš tu na postelji? Godina i po i više, Boga mi. Znači ti noge nikako nemaju nikakvu funkciju? Nikako, evo. I ne osjetiš noge, jel tako? Ma ne osjetim, Boga mi, ne mogu lagati. Sam s rodicom pričala. Da mogu, Bog, da makar ustati, da sjedim, ali ne mogu. Ne možeš ni sjediti, recimo da ti neko nabavi ona kolica, majka, ona, da možeš. Da imam kolica, ali nemam kolica, Boga me to. Pa bil voljela da, evo, ako se neko javi, da pokušamo pronaći ta kolica. Pa bi, ako bi mogla. Da makar malo ustaneš, jer ipak leža 24 sata na krevetu, bojim se da. Ali ko će me podići? To je problem. Ko će me podići? Sama je to, Boga me. Djece nemaš, jel tako? Ne imam, Boga me. Eto. Pa reči da si rodom iz Srebrenice. Ja sam rodom od Han Pijeska, udata u Srebrenicu. A udata si u Srebrenicu, ali si nakon rata ovdje došla. Jesam, jesam došla ovdje, Boga me. Eto, imala u Srebrenici pastorka, neću lagati, imala u Srebrenici pastorka, i bio sa mnom i bo me završio školu, šta će ovdje, nema posla, nema ništa. Ošao u Holandiju i tamo završio sve što treba i Boga mi tamo živio, ženio se iz Sarajeva. Ima 5 djece, ali nije mislio toliko, ali trojčila mu se žena. Boga me to. Onda nekad mom pošalje para. Eto, ja toga živim. Eto. Ali nije te zaboravio, što najbitnije? Nije, čestitam mu svakad i blagosivljam ga, nije, Boga me to. Svaka mu čast. Ja kažem svaka mu čast. Donio mi vitre vode, kad je bio Ramazan, 400 maraka. Boga me. I kad sam bila u bolnici, onda iz bolnice kad sam došla postavi 250 eura. I opet to, jedna žena me čuvala i hoće 100 maraka što išla podići. Dobrići za 100 maraka, nema 50 metara. Onda on zove, kaže, nemojte se svađati, postaću ja opet. Kaže, ja sam Begzi posao za liječenje i za ono sve što treba. Boga mi nismo. Pošali još kroz 2 mjeseca, postalje 200 eura. Ona ovdje podnije, dani mi je 20 maraka, šta će više za 200 maraka, hoće 200 maraka, Boga me to, tako je. I šta ću, razmišljam da moće kod nju, neće niko, da me odnese, ne mogu živa u zemlju, da me neko odnese gore u planine najvišu, da me vukovi život. Ne, nećemo o tome sad. Životinja pojede. A reci mi ovo, ima li nešto da ti je potrebno, majka? Osim ovako, ajde, ljudske pomoći, to vidim da bez sumnje da treba. Ali ima li još nešto da bi ti bilo onako, da bi ti dobro došlo? Pa ne znam šta bi, Boga me to. Tebi je najbitnije da ima neko s tobom.
dosta, Boga. Da imaš društvo, da imaš s tim razgovarati. To je samoća, mene ubi. Kad neko zovne, ja se obradujem, ako me ne zove, ja zovnem njega da vidi propušteni poziv, da malo pričam, makar iskim da pričam, ja. Boga me to. Evo, ja da te pitam ovako, možemo mi objaviti tvoj broj da, evo, da te, svi, da te gledalci mogu kontaktirati? Pa morate, Boga mi sve kupujem za pare, ne mere da vide. Boga mi neću da lažem, ne istim, nisam cigan kada prosim. Znam, razumijem. Boga mi, eto. Razumijem, ali evo nekako, kako, uspio sam da evo, vidim da su ta kolica potrebna, odnosno da ta kolica, da bi morao neko biti s tobom da, te, da ti pomaže. Jeste. Ne možeš sama ustati. Ne merem. Ja sam probao podići, jer ne merem. Boga mi, eto. Evo, nećete gledat, nije baš briga. No, ne znam što je koljeno teklo. Ovoliko teklo, ne mogu ga saviti. Onda neke rane volike plikovi skaču. I popucaju voliko sprženo, Boga me to. Onda se njoj ništa ne da kožim, rodi žena. Napustit će me, šta ću onda ako ostanem sama? Šta ću? Lipsat ću kokir. Boga me to. Mora se neko nadvirit na tebe, stvarno. To, mora ko će, a Boga mi ne mora ako neće. Boga mi ne mora. Svako kaže, nisam se potpisao za tebe da te čuvam. Zovem ja i centra za socijalni rad, da mi pomognu, Boga me to. Zovem šta se... Šta kažu? One iz centra. Ja, šta kažu? Pa ne mogu mi ništa pomoći, kada dali smo ti... Ovaj, njegu da ti plati ženu da ti pomognu, ne može ti ništa pomoći. Ja tražila, rekli me sam kakva kolica, nemaju. Pa je rekao kakva polovna, nemaju, Boga me to, tako. Eto. Begzo, hvala ti za ovaj razgovor što si podijela sam. Hvala i vama. I onda šta da ti kažem. Zimus, otko me to desi, ja bolim. Hepatitis C, uležalo je ovdje, poče krvariti na usta, krvarim, ja zovem moju doktorcu Ređbu, reku nešto krvarim na usta, stavi kaže oblagu, to je od zuba, pa ako ću zuba, nemam nijednog zuba, ovo su socijalni zubi, pa nemam nijednog zuba, ako će od zuba, pa dan, krvarim, sve je ukrvareno. Sve. Šta ću da ponedeljak moja doktorca ne radi, utorak onaj dan državnosti ne radi, srijeda dolazi, hoću da umrem, mogu da govorim. Šta ću, zove opet doktoricu, hoće li mene reko iko spasiti, umrijeću. Doktorica dođe, hoću ja ću te spasiti. Boga mi ona dođe, onda ide jedna, da mi vadi krv, kakva krv, ja sam skrvara, nemam kape krvi. I šta ću sada, onda koga ću zvati, ne mogu da odam, koga ću zvati. Ja zovem onaj vatrogasce, nema i negdje se nešto zapalilo, nema i koga ću zvati, ja zovem policajca. Rekao, bili vi ne došli snijeti. Rekao, ja sam ona Nena Begza, mu zovine cijeli Ivanoviće. Ja sam rekao, ona Nena Begza, doće i minut posle dođeše četvorica, Boga me to, ona jedan mene slika, dođe i šofe saniteta, i onda potri šovu, ne mogu da se maknem, ne mogu da potri. Makni se, ja ne mogu. Onaj me uze za noge, aha, bole mene, Boga mi noge, eto. I podigoše me i onda, ajde Tuzla, ja neću lagati. Onda prvo me dole izmiriše pritisak, onda priključem infuziju, pa pritisak pao, nema samo 150 sa 40. I ajde za Tuzlu. Ja zato zlodo, oni odo mene u kako se kaže, u intenzivnu. Nemam kapi krvi, priključiše mi one aparate,
da mi srca jačaju. I onda je priključili mi infuziju, on izmeriše pritisak, pao skroz. Kaže, voliko mi se dijelio smrt i život, voliko, Boga me to. Šta ću, priključiše to, i onda dođe krv i tako, Boga mi sve. I 4 dana provedem intenzivnoj, šta ću sada, prebacim me gori na gastro. Pukli u mene 2 čira, jedan na želcu, jedan na 12. palačnom, neke srčane interije popucale, i onda šta ću, Igor je krv primala, 7 kesa sam krv primala, neću lagati. I šta ću sada, kad ona nešto vuče, kao onaj ormar, mene snima, prije smo sve snimali i gutala ono, rampu, sijaca, ne znam šta je. I ono gutala i CT radili, sve radili, Boga me. I onda nešto snimala, jedna mene pita, jesi imala žuticu, Boga, reko ne znam, nije niko kazivo, mati mi nije kazivala, ali ja ne znam, bila sam mala. Ja ti kaže, ko bolovo od jetre, jes mi reko, babo umru, primila si njegove gene, jetra ti ne valja, Boga me to. A šta ću sad, jetra ne valja i ne valja, Boga me to. Tako je. Bitno da nema problema neki sad, zbog jetre, jel tako? Više je problem sad zbog tih udara i te leukemije koji su... Ja, kaže, doktor, ona mene šta si bolovao, eko leukemije. E to ti je, kaže, od leukemije. Ona žena išla sa mnom, kaže, ne boj se. Nije u nje to prelazno. U nje to od jetre, pada krvna slika. Da. To je u nje od jetre, ne boj se, nije to prelazno. Okej, okay, Begzo. Hvala ti puno. Hvala i vama. I onda šta da kažem, eto. Onda, ne mogu izdržati sine, ne mogu, Boga me, ne moći hoditi u planinu da me kerovi pojedu. Ne mogu izdržati, sama uvijek. Onda nema para. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Team.